Ja sam kriva za sve što ti se dogodilo. I nikada to sebi neću da oprostim. Ja tebe ne krivim ni za što. Ali ja sebe krivim. Da ti se nešto dogodilo, ja... Ti bi... Ja bih se... Ne. Nemoj to ni da pomisliš. Kako mi ne kažeš. Imaš puno pravo da me mreziš. Mogao si da pogineš zbog mene. Zbog moje gluposti. Ali ja nisam poginuo zbog tebe. Ja sam zbog tebe šao.